Fudbaleri Bečeja savladali su ekipu Odžaka sa 1:0 u utakmici 25. kola Srpske lige Vojvodina. Iako su od samog starta imali inicijativu, Bečejci su propustili niz prilika, najviše u prvom poluvremenu. U 28. minutu Mladen Kovačević je dao gol protivničkoj ekipi i sa rezultatom 1:0 otišlo se na odmor. U drugom delu igre Odžačani su pokušali da preokrenu rezultat, ali bezuspešno. Mislim da smo odigrali dobru utakmicu, da smo tokom cele utakmice imali posjed lopte, kontrolisali smo igru, stvarali smo šanse, ostaje žal za par propuštenih prilika, ali najbitnije od svega da smo pobedili, bio je veliki pritisak, velika tenzija, sve, znači uporno sam pričao cele nedelje da danas nismo pobedili, sve bi moglo da se zakuva i da uđemo u finiš, maltene da se sva bodovna razlika istopi. Nismo to dozvolili, pokazali smo da smo zreli, da smo sa razlogom prvi i još jednom bih čestitao na velikoj pobedi. Izašli smo na teren, znali smo šta hoćemo, borili smo se, htjeli smo ta 3 boda i eto, zasluženo smo osvojili. Tako da idemo dalje i sada nadamo se pobedi u sljedećem kolu i da obezbedimo titulu. U narednom meču Bečejci odlaze na Megdan ekipi Bratstvo 1946 iz Prigrevice, gde ih očekuje ne tako laka utakmica, ali sudeći po bodovnoj razlici, fudbaleri Bečeja ulaze rasterećeni. Sa današnjom pobedom smo održali 12 bodova razlike, to nam je bio jedini cilj. Sad idemo tamo da se nadigravamo, nema čega da se plašimo, jednostavno gde god smo igrali smo na pobedu, tako da očekujem i tamo novu pobedu.